I evo pozdrav iz Monaka, ovo je Luka. Evo vidite kako izgleda, prelepo je. Zaista smo oduševljeni, međutim toliko je danas vruće da smo crkle Maja i ja od vrućine ovde, ali da se ne žalimo, ovo nam je drugi put da dolazimo u Monako i uvek se lepo provedemo, uvek ima nečeg novog da se vidi i zaista je prelepo. Ovaj pogled je veličanstven, posebno. Okay, thank you, my sweet.